Rešavanje problema u zdravstvu, infrastrukturi, kulturi i obrazovanju, kao i socijalna pitanja, bili su tema aprilskog redovnog mesečnog sastanka predsednika opštine Svrljig i rukovodilaca javnih preduzeća i ustanova, saopštila je informativna služba opštine Svrljig. Na sastanku je rečeno da se u svim ustanovama i preduzećima aktivnosti odvijaju po planu, a dogovoreni zadaci se izvršavaju. S poboljšanjem vremenskih uslova došao je i početak građevinske sezone, što je nametnulo potrebu za hitnim saniranjem puteva i krpljenjem udarnih rupa na lokalnim i regionalnim putevima, koje sada takođe održava lokalna samouprava. Aktivno se radi na problemu vodosnabdevanja i pripremi za rekonstrukciju objekta budućeg gerontocentra. Posebno je istaknut problem u zdravstvu gde se po nalogu nadležnog ministarstva postepeno ali permanentno osipaju kadrovi. Predsednik Miletić je naglasio da je takvo stanje neodrživo i obavestio prisutne da je inicirao sastanak predsednika svih devastiranih opština kako bi zauzeli zajednički stav i izborili se za očuvanje kadrova u zdravstvu. Kriterijumi koje nadležno ministarstvo propisuje prema broju stanovnika odgovaraju velikim sredinama poput Beograda, gde jedan dom zdravlja opslužuje nekoliko blokova zgrada, ali je neprimenljiv za našu teritoriju, rekao je predsednik Miletić. Problem mora da se rešava uz pomoć Republike ili i sopstvenim snagama ukoliko razgovori ne budu dali rezultate, ali se ne sme dozvoliti da naši žitelji ostanu bez kvalitetne zdravstvene zaštite, rečeno je na sastanku. Predsednik Miletić je naložio da se ubrzaju radovi na izgradnji kompleksa bazena, od kojih prvi treba da bude u upotrebi do početka Belmužijade, zatim da se hitno osvetli prolaz između osnovne i srednje škole i popločaju prilazi ovim ustanovama. Jedan od prioritetnih zadataka je i aktivnija promocija turističkih potencijala opštine, kako bi turistička sezona bila spremno dočekana. Načelnik opštinske uprave Zdravko Krstić podsetio je direktore ustanova i javnih preduzeća da mogu da očekuju svu potrebnu stručnu pomoć u rešavanju problema koje imaju.